Ana, Маша Плейс. Я сама Маша Плейс, а вкази сьогодні нещо яко занимливо у Brew Heaven-у. Але пре него да се бацимо на видео, обовезно оставите jedan велики лайк и субскрайб. И придружите се мој Roblox групи, у кој можете наћи много преслатких аутфита за девојчице. Линк је доле у опису, па хајде да кренемо. Jade, шта ти имаш ћерку? Да, girl, нисам знала како ово да ти кажем. Па, може само речима? Зар је то толико тешко да се каже и... Одакле она овде? Girl, планирала сам да ти кажем ово, али... Ajde ovako, ajde da siđemo dole, da popijemo jedan bedi smuti i ostavimo našu decu da se lepše ovde upoznaju. Ne dolazi u obzir! Mama, mama, ajde idi ti dole da se mi upoznamo. Oho, polako dečače, mislim da si još uvek mali da se tako upoznaš sa devojčicama. Ćuti mama, osramotit ćeš me. Hajde, idi napolje, molim te. Dobro, u redu, Spike. Jade, još uvek sam ljuta na tebe. Girl, hajde da ne pravimo dramu oko ovoga. Hajde da napravimo baby smoothie i pričamo kao žene. Dobro, hajde, u redu. Girl, hajde čekaj ti mene u dvorištu dok ja napravim baby smoothie. Okej, girl. Iskreno da budem... Stvarno ne znam šta da mislim o ovome. Jade je tek tako dovela svoju ćerku ovde i odakle njoj uopšte ćerka. Izgleda da sam je samo tako primila u kuću, a da ja u stvari ne znam ništa o njoj. Jao, gde je Jade? O? Girl, baby smoothie je gotov. Ajde, probaj da vidiš kako je slej. Jade, nemoj da skrećeš sa teme, nego želim da mi sve objasniš. Okej, girl, okej. Okej, Jade, slušam, reci mi. Reci mi kakav je baby smoothie. Jade, nemoj više da skrećeš sa teme. Izvukla sam te iz zatvora, dala sam ti krov nad glavom kada ga nisi imala. I sada si me dočekala sa ovakvim iznenađenjem. Iskreno da budem, osjećam se kao da te uopšte ne poznajem. I šta ja zapravo znam o tebi? Znam da se zoveš Jade, znam da si baby i znam da si lažirala da imaš 17 godina. I sada imaš ćerku, moraš da mi kažeš sve o sebi ako želiš da ti verujem. Okej, girl, okej. Moje ime je Jade i imam 23 godina, isto kao i ja. OMG girl, prave besties, nego da nastavimo. Živela sam u malom selu pored Leftopije. Znači, Jade živela u Leftopiji, kako je nikada nisam videla tamo. Stalno sam išla u Leftopiju i tamo mi se nalazi i porodica. Čak sam jedno vreme i živala dok sam bila mala tamo. Jako sam zbunjena kako nikada nisam čula za nju, mada Leftopija je jako veliko mesto. Nije mali grad kao Brew Heaven, ne poznaju se svi ljudi međusobno. I onda sam se vremenom zaposlila u kafiću, u centru grada. Tu sam radila baš dugo, imala sam jednu mušteriju u kojoj sam bila baš zaljubljena. On je kasnije kupio taj kafić kao i mnoge stvari u Leftopiji. Onda mi je ostavio njegov broj telefona. Krenuli smo da izlazimo, zaljubili smo se i onda smo odlučili da želimo da imamo bebu. Jao, pa to je tako slatko, znači to je vaše dete? Ah, girl, nije sve tako lepo kao što zvuči. Nakon što sam se porodila, on je samo nestao. Molim, girl, kakav je to dečko, ne mogu da verujem. Ostavio te samo tako, sa malom bebom. Jedno što sam znala da je pored Leftopije dolazio i u Brew Heaven. Molim, stvarno, da li si ga našla nekad? Girl, bila sam toliko... puno puta i nisam ga našla. A da li znaš kako se zove? Uvek se svi smeju kada im odgovorim na to pitanje, ali što? Ja ne znam njegovo ime. Kako ne znaš? Pa prosto nikada nismo pričali o tome, uvek je bio zauzet sa poslom, ali baš da mu ne znaš ime, to je jako čudno. Uvek kada smo izlazili, on je pričao sa nekim, nismo imali vremena za nas. Ljudi, da li vama neko pada na pamet, neko ko ima toliko puno para da... kupi mnogo kafića i restorana u Leftopiji? Pa ne znam, Jade,
po prvi put čujem za tog čoveka. Ma girl, bez brige. Nego da ti ja nastavim. Pre nego da nestane, platio mi je boravak u najluksuznijoj bolnici na svetu. Porođaj je prošao fenomenalno, ali nakon toga on je samo nestao. Ostavio mi je novac i rekao, izvini. Pa sam odlučila da postanem bedi, da momcima lovim srca i budem zla. Jade, razumem, to je jako teška priča, ali nadam se da ćeš ga naći jednog dana. My girl, izgubila sam nadu, nego da nastavimo. Stali smo kod moje ćerke. Da, reci mi, dakle ona ovde? Nju je čuvala moja mama, ali ona više nema vremena, opet je našla posao i jutro si dovezla Lolu ovde. Znači, Lola je tvoja ćerka? Da, girl, i došla nam je samo u posetu ili... Girl, molim te, dozvoli da živi sa nama samo na kratko. Ali, Jade, mi stvarno nemamo mesta. Ali, girl, molim te, rekla si mi da je ovo nova mamina kuća i da ćemo biti ovde, da ćemo da živimo sa maminim prijateljima na kratko. Molim te, bar dok ne kupim kuću. Ne mogu da verujem da nismo kupili kuću za tebe, nego smo potrošili sav novac na skupe automobile, nakit i gluposti. Ajde, girl! Jednom se živi, priznaj. Pa mislim, jeste, tu si u pravu. Okej, ajde, može Lola da živi sa nama. Yay, girl! Hvala ti puno, girl! Nema na čemu, Jade. Girl, ajde da javimo deci. Pa hajde, nakon što je Spike izgubio svoju sestru bliznakinju, moram da priznam da mu je bilo jako teško. Bio je usamljen i mislim da je ovo odlično za njega. Imaće društvo i... Ovo je možda i dobra stvar, možda se ovo sve dogodilo u pravom trenutku. Nadam se da će Lola mu bude kao druga sestra. O, Jade, što nisi ušla unutra? Shh, girl, hajde malo da ih špioniramo. Okej, girl. Lola, imaš tako lepu kosu, a Spike, ti imaš tako prelepe oči, a šta oni rade? Hehe, šta da ti kažem, to sam ja, neverovatni ludi Spike. Hi, kako si samo smešan? Ja smešan, a ti lepa, prava kombinacija. Girl, naša deca se vole, tako slatko. Uf, nisam znala da je Spike već ušao u tu fazu da ima simpatiju. Ma girl, kakva simpatija, oni se vole. Ajde da ih ostavimo na miru. Pa hajde. Nego, girl, reci ti meni, gde će da bude Lolin mali kutak? Moramo da i nađemo neko mesto u kući. Pošto znaš, kuća nam nije toliko velika. Ma, girl, bit će ona sa mnom u sobi. Ne! Molim, ali zašto? Ma šta, ne, kids! Lola će da bude kod mene u sobi, a ja ću spavati na podu. OMG Spike, ti si tako divan. Ma slušajte ovako, dečak i devojčica ne mogu da dele sobu. Tako je, ova soba samo za dečake, ali mama, molim te mama. Girl, nema mama, bit će kako ja kažem. Ali teto, mi ćemo biti dobri drugari. Hej boji, nema ovde drugarstva. Snif, snif, osjećam ljubav u vazduhu. Slušajte ovako, Jade je u pravu. Ne možete da delite sobu, ali možete zajedno da se igrate svakoga dana. Girl, moramo neki shopping, da nađemo neke nove stvari za kuću. Da uredimo možda dečije sobe, šta kažeš na to? Da, girl, to je divna ideja. E pa onda, deco, mame vas vode u shopping. Ej, okej, deco, hajmo, idemo, brzo. Okej, da li smo spremni? Jesmo, idemo onda. Okej, Jade, gde ćemo prvo da odemo, ha? Možda da idemo u shopping da kupujemo odeću? Girl, moram prvo da platim neke račune. Okej. Onda ću stati kod ove autobuske stanice, pa ćemo te sačekati. Čekajte nas ti, Spike, u autu, brzo ćemo. U redu, sačekat ćemo mi ovde, važi. Spike, ne Spike, gde si krenuo? Spike, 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 stani, Spike, ne možeš tako da trčiš. Ne možeš da ideš nigde bez mene, previše si mali da se tako šetaš po ulici. O, šta je ovo? Spike, kako ti nije sramota da ideš negde bez mene? Mama, vidi, oni igraju fudbal. Pa da, igraju Spike. Da li mogu i ja sa njima? Ali Spike, vidiš da su oni na treningu, ne možeš. Ali, mama,
ja volim da treniram. Pa dobro, Spike, ajde vidjet ćemo kada se budemo vratili kući sa tvojim tatom, maži. Ja mnogo volim da igram futbol. Dobro, Spike, u redu, dogovorit ćemo se, nego hajde sada da se vratimo nazad. Ne, ali mama, molim te, želim da ostanem ovdje još malo. A vidjet ćemo, Spike. O, da, gospodine. Dobar dan, da li ste došli na upis? Da, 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 ne, gospodine, ne slušajte mog sina, nismo došli na upis. Ukoliko ste zainteresovani, evo vam ova forma, popunite i vratite je meni. Ah, dobro, u redu, pogledat ću kasnije. Mamo, molim te, upiši me, popuni to. Spike, ali ovo je velika stvar, morat će svakog dana da ideš na treninge i kasnije na utakmice, shvataš? Hoću, mama, obećavam, časna reč. Ljudi, da li da upišem Spajka na fudbal ili ne? Ja iskreno mislim da je to loša ideja. Mada možda i grešim, vi mi recite dole u komentarima, pa ću da razmislim. Girl, mi smo završile, ajmo u shopping. Ok, girl, idemo! Epa, girl, završili smo sa shoppingom, hoćemo na piće? Da, naravno, mogli bismo malo da se osvežimo. Ne, mi ćemo da se igramo na centru. Dobro, deco, ali budite pažljivi kada budete prelazili ulicu, jasno? Girl, naša deca će imati tako lepe sobe. Da, girl, upravo si. Jako mi se puno sviđaju sve stvari koje smo kupili za uređenje njihovih soba. I sviđa mi se što sam Spajku kupila posteljinu sa fudbalskim loptama i što sam mu kupila... O? Amadeuse? Nisam te jako dugo videla ovdje u Brookhavenu. Kako si? O, Mašo, pla... Reci Amadeuse. Amadeus? Znači, tako se zoveš? Ha? O čemu se ovdje radi? Šta? Oni se poznaju? Bolje bi bilo da krenem. Ne ideš ti nigde! Zašto si me samo ostavio? Molim, čekajte, da li je Amadeus onaj dečko o kome je Jade pričala? Da li su oni bili zajedno u vezi? Da li je on Lolin otac? Jade, ne mogu sad da ti objasnim sve. E, baš možeš, kako te samo nije sramota? Planirala sam cijeli život sa tobom. A ti samo tako odeš, ostaviš mi svoje bedne pare i ne pojaviš se nikad. Ni rođenu ćerku nisi video. Sam spremna na sve ovo. Sve se ovo desilo u pogrešnom trenutku. Bogom, Jade. Šta, Amadeuse? Stani, Amadeuse, stani! Jade, molite, smiri se, nemoj da plačeš. Eto, otišao je, a toliko sam ga dugo tražila. Jade, ne znam šta da kažem, u šoku sam, stvarno nisam ovo očekivala. Girl, a odakle ga ti uopšte poznaješ? Pa, on je Ultrasov najbolji prijatelj. I nisi mi rekla? Pa, nisam znala da misliš na njega, nisam znala čak ni njegovo ime. Naravno da bih ti rekla da sam znala da je u pitanju Amadeus. Mašo, ti prosto moraš da ga nađeš. Ovo ne može da se završi ovako. Ma, bez brige, Jade, slušaj me. Hajde mi samo da odemo kući da se ti smiriš. Znam da je sve ovo jako teško za tebe i smislit ćemo neki dobar plan. 100% sam sigurna da ćemo ga naći. E pa, hajmo onda kući. Spike, Lola, hajde, dođite! Hajde, Spike, pređi ulicu, pogledaj levo i desno. E, tako, hajde, Spike, polako. Tako, hajde, Lola, sada ti. Ne, Lola, molim, Lola, ne! Lola, da li si dobro? Lola!